Само мала си да са сил бон, да. Лако ми ванче нешто. Тоа е тоа, тоа е тоа. Пробај ли зилберица, добро? Само да видимо нешто. Окей. Може. Где ću да гледам? У мене, у мене. Важи. Не у камеру, него директно. Дакле, можемо. Кад будете спремни, ви полако. Да се представим. Ja sam Andrija Jakšić, dekan Fakulteta umetnosti u Prištini, izmeštenog trenutno u Kosovskoj Mitrovici. Pozvali smo filmsku ekipu koja treba da snimi namenski film o našem univerzitetu, o našoj akademiji. Ne znam, možemo li ponovo, da nije mnogo zvanično. Dozvolite mi, dobri knjaž. Kako je? Dobro je, hvala Bogu. Poznajete li me, dobri knjaž? Da, vi ste beše... Ribar. Ribar. Nisam, dobri knjaž. Izvini, molim te. Ja... Ne mislim da laskam je replika koju sam trebala. Trebalo je opet igraš drugog stražara, mada kakav si je to bizar. E, ajde prekini da kenjaš. Šta da radim kad mi Jadža nije dao rekao? Zašto meni Milica ne da nije? Dakle, znam što ste vi Milica. Dobro, ljudi, premijere za 5 dana. Hajde da radimo sad i Filip uči večera, šta da ti kažem? Znam tekst. Ne znaš šta je? Znam tekst, ali imam ispit iz ove jebene istorije drame koju moram da položim. A mi ne znam. Ovo! Šta je zabio? Šta je bilo, ljudi? Paus. Mister, šta si zabio? Ajde, reći. Oborio me tvoj ćale. Ne verujem. Daj bre, što pričaš bre, majka, kako to boruje? Ne, ložite nas u kartu što boruje, majka. Imati ljudi, imaju snimak, mogu i pustiti da vidite, pao sam. Dobar dan, profesore. Izvolite. Dobar dan, profesore. Šta je ovo? Seminarski, kako što. Dobro, ja ovde moj ime. Pa nisam pisao vama, nego Hamletu. Svama? Pa. Ajde, uzmi ti ovo, pa dođi sljedeći put. Nemojte, profesore, samo sam se šalio. Uzmi ovo i izađi napad. Ali, profesore, sad moram da položim ovo, ako ne položim, pašću godinu. Molim vas, nemojte. To si trebao ranije da misliš. Samo sam se šalio, profesore, ništa nisam mislio loše. Izađi napad, uzimaj mi vreme, moram. Ja se izvinjam, ja mislim da je Filip zbog nas hteo malo foricu da napravi zbog filma, kao... A foricu? Ajde, izađite svi napad. Izađite, izađite svi. Nek uđe sledeći. Kako te bilo borio tate sve, normalno? Lepo, zato što se njegovo ime nije našlo na mom seminarskom radu. A što se nije našlo? Ti je profesor, mora neka procedura da se izpoštuje. Nemoj da me jebe. Reference i na početku. Okej, te reference zadrži za sve, molim. Ne, nemam više rokova i moram da platim 150.000 za 5 dana. 150.000? Pa zar nije 120 bilo? Ne, bilo je 150. Šta 120, 150 ljudi ne može da padne? Ajde da zamolimo nešto, čoveče. Ajde, ajde da siđemo dole posle. Filipe, stani, Filipe, stani. Pa neka ide. Da siđemo. Neka ide, neka ide. Šta ti je? Daj, Jelena ne se. Pa vidiš koliko mu je stalo, brate. Šta koliko mu je stalo? Iznervirao se. Pa neka ide, nek se smiri, može se vrati. Ajde, Milice, da zamolimo Čalata da... Ali moramo da ide, ovo što je uradio. Ne samo. Mi imamo snimak, pustit ćemo vam, nije sporno. Pogledat ćemo lepo šta je uradio, smislit ćemo nešto i sići ćemo. Šta će onda raditi, 5 dana je premalo da se kupi 150.000. Kako da digne kredit? Čuješ šta kaže da dignu kredit? Neka digne kredit jer on nema radno iskustvo, bez radnog iskustva nema kredita. Nema veze s radnim iskustvom, nego nije dečko na listi, nije imao dovoljno za kredit ni za stipendiju. Nema. Koji kredit? Nema šanse, ako ga digne, nema šanse da ga dobije. Znači da razjasnimo. Imam super ideju, ako hoćete da prihvatite, možete vi da se uključite dok ste ovde. Znači ovako, Jeco, imaš band. Skupiš svoje lokalce, napravimo svirku. Skupimo na... Što? Pa neću. Pa neću. Ne seri, bre. Hajde, ne, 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 klase porodice, za koga ćeš ako nećeš za njega, a? Pa neću, ne znam. A što nećeš? Ne zajebam se, neću i svoj princip, pa neću. A on te za sebe kao ne. Pa ne, koliko sam ti pa što? Ne, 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 to isto uradio za nas. Olja, to je Filip. Pa šta ako je Filip? Pa dobro, ne bi on uradio, uradio bi ja, uradio bi on, uradio bi on. Ali ja bi uradio za tebe, klasa smo. Ne znam se majke, što se nije desilo tebi? Pa neka, ko kaže da mi se neće ide? Ko kaže da mi se neće ide? Jelena, vrati se vama! Ko si me zove? Ovo je genio, ti ste na tvoje principe, mačko! Filip je tako bezobrazan, nekolegijalan, da stvarno nemam reči.
I ne pada mi na pamet da poturam dupe za njegove gluposti. Neće kurcem da mrdne, neću ni ja. I znam da cela ekipa misli tako, samo, znaš, ono, vi ste nam tu sada i nećemo pred kamerama da napravimo sranje, pa sam ja, ono, ispala najveći idiot. Dobro. Svako neko iskoristi svoje potencijale, on zna da pleše, ti znaš da pevaš, da idemo u masovno skupljenje para. Ti možda prosiš. Ne, moramo stvarno ljudi da iskoristimo sve potencijale i da skupimo pare što pre. Dobro, evo. Može, slušaj. Stani, ja ću. Ako ne plati, brate, pada godinu. Ako on pada godinu, nemamo predstavu, nema Hamleta, nema igranju. Moramo. Svačija koža je ovdje u pitanju. Milica, ja, tišina. Milica, ja na most, kostime, imamo. Ne, stani, ajde. Danas da radimo, onda. Ja ću da idem, Eva, ajde. Ajde, vi, majke, ti je proveri, jesi zapisala ime. Matija, brate, znaš onog lokalca što... Ono što me plaši jeste to što uopšte ne znam gde se nalaze klasići sada. Nisam promenila svoj stav o skupljanju novca za Filipa, ali bih, ono, volila da pomognem u smislu da kad je naša predstava u pitanju i zato ću se založiti 100%. I ako ništa drugo, učit ću tekst sa Filipom, ne znam. God, razumeš, šta god, ja samo... Jače, nije pojenta u tome, pojenta je da proširimo, da ljudi budu znaju. Naučit ćemo, znaju, znaju, znaju. Recite mi, jeste se dogovorili za ovo danas, skupljenje par, nešto, evo, stojim to kako je... Dogovaramo se i dalje. Definitivno ćemo skupiti bar, sigurno. Da. Pa morat ćemo, ko će njemu da pomogne ako ne mi? Koliko ćemo skupiti, to je pitanje, ali ajde probamo. Ali svakako moramo pokušati... Raštrkamo ćemo se po raznim lokacijama, svako će neki svoj plan da radi, nešto smo već smislili ko će šta da radi i tako ćemo vidjeti. U suštini, ono, podelili smo se, imamo neke ideje, vidjet ćemo kako će to da ovo. Ja vas javljam to. Ale, ruka. Nešto sam te tive malo sjebala, ništa. A ti, ko da si od kotki šećera? Ovdje je kaznio. Pa nije loš, šta vidite? Pa evo, pravimo plan akcije za Filipa. Nešto da vidimo, da boli malo. Ajde, ja nemoj da si... Ajde. Ja od večera počinjem da učim za Filipom. Sino smo se čuli. Može, odlično. Tu je dosta kritična situacija. Pa nećemo se blamiramo gore po Beogradu, brate, moramo da... Bravo, upati ga. Ti se ovdje predstavu, mi ćemo Filipa da sredimo. Da nam to bar ne propadne, da nemamo problem više. Odlično. Zbog premijere, da. Mi za vas imamo malo iznenađenje. Šta? Pare da nas kupili. Da malo obogatimo film, svako od vas dobija po jedan hendikem da se snimi u toku skupanja para. Znači ovako, imam ideju da napravim event na Facebooku i da time je što veći broj ljudi bude obavešten o događaju, to je to komentarne žurke. Širimo propagandu, ali tako? Širimo propagandu, apsolutno. Čak ću i lepiti plakate po gradu. Tačno, to je pametno. Jeste ovaj zasao, a nije puno, on samo nije ime napisao i malo se prokučio iz tog kamera. Comi, ovi u službi ne znaju. Ne znaju da... Jeban ti motor. Da je on uopšte polagao. Može, brate, sutra, preko sutra da izađe opet. Kao što smo imali onda, da ne kažu na... Misli da ga pitam, a? Mhm. Biće neki karaoke, dojaja muzika. Vidjet ćemo da li ćemo uspiti niske cene piće da smo kudečke. To moramo da vidimo s njim. Dobro, ja mislim da... Ništa, znaš šta, pozvaću svoje prijatelje pa ćeš onda i ti da dodaš svoje. Važi. Ništa, evo, okej. Ej. Ćao, Milica. Dobar dan. Evo, stigli smo. Ćao, Milica. Ugasi kameru samo, molim te, uđite, nije problem. A može... Prvu ruku isplatim, dam ti kintu, brate, i onda ostalo to... Ostalo ide mental. A može? Može. Nije problem, izvini, brate, baš samo nešto u frcu. Nije problem, samo na posle tigra. Ne, nikako, ti znaš da i ti i ja smo dobri. Znam da si ti dobro dečko. Okej. Ti znaš me? Da. Znam. Okej. Da, ne? Hvala. Ovo je
ništa. Razum. Ovaj. Vidim se. Budi, hoću, hoću, hoću. Nećemo prođem, javim se. Javljam se, javljam se, javljam se za nedelju dana, brate. Ajde. Ajde, čao. Pa znam, znam, nije sad, nije to glavna stvar. Poenta je da će da padne godinu. Nije to kao kad si ti išao na fakultet, kad si ti išao u školu, razumeš? Mnogo je, mislim, jedna godina... Šta bi bilo kad bi svi radili tako kao on? Pa dobro, mislim, nije... Svi. Mora da promeni svoje ponašanje. Ne može jednostavno... Šta samo zbog ponašanja će da padne godinu? Zamisli da ja padnem godinu sad. Ja, vidite vi ljudi. Vidite vi na šta je sve spreman student da bi učio školu koju voli. Strašno. Moramo u kriminal da uđemo. Moji kad su išli u školu kad je bio socijalizam, normalno, besplatno, sve. A sada, muk. Ovo delo je kao keša, ima. Mislim da se mi razumemo, znate, ja nikad ovo u životu nisam radio. Ali situacija je takva da mora da se, što kažu Englezi, desperate time calls for desperate measure. Jebi ga, propao mi je plan. S patikama u Bošnjačkoj isterali su me, ne daju da se snima. Moram smisliti nešto drugo. Dragi naši sugrađani, mi smo studenti glume sa Fakulteta umetnosti u Kosovskoj Mitrovici. Naš kolega Filip je pao ispit u poslednjem roku i ako ne skupimo 150.000 dinara u narednih 48 sati, pašće godinu. Gađaću te. Prekini. Smiri se. Dobro. Dosta. Milo. Molimo vas da u skladu sa vašim mogućnostima uplatite novac na žiro račun našeg fakulteta. 160 povlaka 13579246890003 povlaka 11. Dobro, pa biće posle petog puta. Hvala. Pa. A daj, ne mi se smeješ. Evo ga. Ćao. Bravo. Ćao. Ja sam Olja, sad ovako zvanična, mislim. Vasi, Dragone. To su moji drugari. Ekipa snimaju film ovde u Mitrovici, studenti Fakulteta dramskih umetnosti. Snimaju film u lokalu ovde? Pa sad smo igrali slučaj ovde u lokalu, ali uglavnom snimamo po Mitrovici i drugim objektima. Znaš kako, ja sam ovde od ljudi iz grada čula da si ti otvoren za vrstu saradnje, da praviš mnogo dobro žurke, da dosta studenta dolazi ovde. Ja sam neče student glume. Drago mi. Eto. Ja sam gazda kafane. Da, ja. Super. Imam jedan problem, to jest mi imamo klasu jedan problem. Moj drug će da okine godinu, jer nema 150.000 da uplati sledeću godinu. Nije učio dečko, jel? Pa, ima tu komplikacije, ali ajde da kažemo tako. Čarli Kijeva, nemoj kinice da mu daju. Okay. Pa sam hteli da te pitamo da pravimo neku vrstu humanitarne žurke u tvom lokalu. Humanitarne? Ne. Pazi, znači ne. Mi bi njemu pomogli tako što bi uzeli procenat od pića i od ulaznica. Kak je ulaznica? Nisam ja narodno pozorište. Kak je nikakve humanitarne. Vidiš, sve što možete da dobijete od mene, 6 sati žurke, 10% na piće. Što polomite, plaćate. To je sve. Dobro, to je pošteno, mislim. Ako ti odgovara, javi se konobaru, dogovori se kad počinje žurka i to je to. Drago mi je da smo se upoznali. Znam, samo znaš šta, mislim, ne bi sad da zvuči malo ono kao, ali da nije malo 10%. 10% malo? Par 15. 12, zbog humanitarnih. Ako ste vi već došli sa pričom da radite namenski film, stvarno ne razumem što ste, brate, uhvatili samo za naš smer. Postoje tu i vajari, postoje i muzičari, i likovnjaci, to su isto umetnički odseci, tako da možete lepo i njih da snimate. Stvarno ne kontam, zakačili ste se za nas, pa za nas, samo nas, Jelena. Halo, Jeko. Ej, ništa, evo sam u parku ovde. Aha, sa ekipom. Ma dolazim na žurku. Ne, dolazim. Ne idem na žurku, dolazim. Stani, hoće Milan da te čuje nešto. Ecko, za ovo snimanje sutra. Vidi ovako, ponesi... Još jedan. Aj sad. Ajde bre, to malo bolje bre. Ajde gore, uga! Kezi se gore. Kezi se.
to. Ljudi, dajte, brate, napravite nešto mnogo bolje, brate, da bi skupili kintu. Ovde cilj skupiti pare, brate, a ne... Šta ćeš čoveče u centru grada, smo se popeli na binu, pravimo majmune od sebe. Ma, brate, pravi još većeg majmuna ako treba, treba nam kinta. Treba ko ti da pravi majmune da prodam drogu, to treba. Jebi me sad s tim, brate, tvojim moralom, prodanje droge. Ja sam to radio zato što su očajna vremena, a očajna vremena za tebe i očajne poteze. Uvek je najmlađi pametniji, znači, bolje je, rekao sam ti pet puta, bolje da padne godinu, nego da ode... Šta, pa zato što ćemo pokušamo pošteno, ako može pošteno, može, ako ne može, ne. Tvoj lažni moral ovde. Šta lažni moral, šta lažni moral? Odeš mi tu lažni moral, nemoj da se svađaš, šta? Bojim te i ovde da zaradimo pare i da pomognemo čoveku. Ja sam tebi rekao da je bolje da bude ostvaran čovjek nego glumac. Ma bolje, ako ćeš kao jaja na ceo život da se provlačiš, onda ne znam. Hajde da probam, ovo vidiš da je počelo. Ima još tri dana, zato morate bolje digati da bi se sve bolje. Ne znam koliko se isplati uopšte da ja radim ovo što radim i da se cijam ovoliko koliko se cijam svake godine, sa svake jebene akademije izađe po ne znam ni ja koliko glumaca, Mitrovica, Banja Luka, privatne akademije, privatne akademije Niš, Beograd, ne znam, možda i Novi Sad ima nešto, nebitno. Da sam ja promašio profesiju ili nisam. Ima mnogo, mnogo ima neslaganja sa mnom i sa profesorom. Nisam kao drugi koji vole sebe u pozorištu, naš ono, aplauz, daškama. Šta? Jelena, u ne mogu, Milane, šta? Jesi ga snimio pijano? Ne. 3 sata ga čekam, pričali smo danas o tome. Je li moguće da si to uradio, da ga snimaš u ovakvom stanju, brate samo... moj? Serđo! Samo da odgovorim. Sve okej, okay. Sve okej, okay. Dosta. Odgovorim na pitanje, sve okej. Okay. Zašto sam upisao? Upisao sam zato što nisam kao ostali poliranti koji vole sebe u pozorištu. Koji vole aplauze, koji vole svetlo, koji vole publiku. Upisao sam zato što volim pozorište u sebi. Hoćemo da im jebemo kevu tom Beogradu. Hoćemo da pokažemo govnima ko smo i šta smo. Idemo, idemo, jelo, idemo da usim. Sraba, spilo, treba da te sramota, Milane. Da dođem. Aj zajebi to, aj zajebi i aj da radimo, stvarno. Molim. Oh, oh. Molim te, aj, nećemo se zajebiti. Dobro, Jelena, ne mogu da me smaraš, brate, pa ne mogu da radim, stvarno ne mogu da radim to sranje, te predstave. Gde si stao? I od nisam nigde stao, jer nigde nisam ni počeo. I samo mi kaži... kaži mi samo, jel ti stvarno misliš da sranje od ovoga može da može. Kako je to tvoj mali mozak zaključio?
Može, ako mi budemo večeras učili, ti naučiš tekst i sutra odemo na probu. I odemo na probu. I ti pokidaš Hamleta. Jel vi mislite da ovo može da uspe? Ne. Vidiš? Vidim da ne. Niti ja mislim da to može da uspe, niti oni misle da to može da uspe. Hoćeš da ti kažem šta može da uspe kod nas? Kod nas može da uspe neki dobar Pornić. Pa pošto su i ljudi tu, a i mi smo tu, mi možemo da snimimo neki dobar Pornić, na primer, to ćemo i da uradimo. I da lepo to zakačimo na RedTube. Nemoj to da radiš. Nema potrebe da se stidiš. Zakačimo na RedTube i budemo poznati i možda dobijemo još neko angažovanje. Pusti! Filipe, Filipe, Filipe. Jelena, okej. Okay. Sada sve okej. Okay. Ajde, pusti. Opušteno. Ajde, izađite vi iz sobe. Ajde. Ajde, izađite svi, neću nikog da vidim. Ajde, izađite. Ajde ga pustimo svi skupina. Jelena! A daj, jebote, šta snimate sad, koji kurac? Jel možda pozoveš Jelenu? Pa mislim, ovoga da je pozovemo, glupo je, bolje ti pozove. Pa zvao sam je 20 puta, ne javlja mi se, odbija mi poziv. Ne bi se ni sam sebi javio. Molim te, kaži joj da se kajem, da mi je žao, da stvarno hoću da radim. Ti je vredi samo da se javi. Ne, Jecko. Dobro jutro. Pa ništa, evo, Filip se probudio. Snimali smo ga kad se budi, malo tako to. I u fazonu je da ti se izvini i da dobro. Da. Ma znam što se desilo, bili smo. Dobro. Preneću. Ma daj mi dolazim. Okej, okej. Ajde, vidimo se. Ljubim te, ćao, ćao. Šta kaže? Pa u fazonu je da mi se obraća samo u stihu. Eventualno, ako hoće da uči tekst, neka dođe u 11:30. Ako ne, neću u životu da pričam s njim i to je to. Dobro, idemo odmah. Dobro ćemo usput i svratiti na kafu. Skloni se, Matija, dosta da si. Daj malo da si. Ćao. Ćao. Kako ste? Pa okej. Niko. Ste vratili još? Pa nismo se baš proslavili. Onako. Nešto jesmo, ali nedovoljno. Imate bar za film materijala. Osam film. Pazi, film će da se spasi, ali Filip neće. Ćao. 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 Pitam direktno koliko, evo da skratimo. Evo, direktno, Milice, ja 815. Dinara. Pa nije smešno, ko majmu, nismo prestali tu koliko dana. A ja, kao se ošlo, da? Nula. Ne smij se. Milan. Zero. Jeb. Kako čak? Bolja? 8000. Mislim, očekivala sam više, ali mislim da je bilo baš dobra žura kako ništa drugo. Pa mislim, tako da je. Matija. Pa ja sam u plusu nekih 100 evra, tako nešto malo jače. Najbolje. Pa, iskupio 100 evra. Pa, brate, brz neki posao sam odradio, pozvao par ljudi, to je to. Brat moj. Evo, kažemo, a? Evo ovako, Klasići, prvo da se zahvalim što ste se svi iscimali i angažovali oko mene. Ali nešto pogledajte. Šta je bilo? Šta je bilo? A šta bi drugo, peticu i potpis. Vidi budalu. Čiki bre. Ovaj položio. Jeli bre! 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 Jeli bre!
svi smo bili mladi, svi pravimo greške, ovaj dobar dečko i upiše mi što mi kaže. Odlično. Mi se istimali. Sve je dobro što se dobro slušaj, pusti tako kako je, brate, kako. Normalno, idemo da imamo jedan. Parama ljudi. Sa skupljenim parama pa Milan godina na piće sa godina. Kako smo ih skupili da ćemo trošiti? Pravimo žurku. Jao, opet žurka. Hajde da se napijemo. Posle predstave. Hajde da se napijemo, to sve je stvarno je, brate. Znači, BG pijan. Hoćemo da idemo dalje. Ajde dalje, ajde dalje. Da, neprijatelji vas... neprijatelj vaš ovako kaže, a ni vi... E, ne mogu. Ajde bre, Filipe. Ne pominji reč sluga, prijatelj je jedino ime za mene i vas. U mom umnom oku, Horacio. A gde gospodine, dobro. Ja umirem, Horacio. Moćni mi otrov savlađuje duh. Vesti iz Engleske doživeti neću. Al proričem da je na mladom Fortinbrasu izbor. On ima moj umirući glas. Plemenito srce jedno prepuče. Dobru noć, dobri kneže. Horovi anđela nek ti otpevaju mir. Kako prstima šalje.